želja da se za zakon proglasi ono što zakon ne može da bude. Šta je zakon u modernim ustavnim državama? Samo ono što narod neposredno na referendumu oglasi zakonom ili ono što izabrano i legitimno narodno predstavništvo oglasi zakonom u skladu sa Ustavom. Šta je drugo nego teror? Podrivanje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine, kažnjivo članom 156 Ustava, napad na ustavno uređenje, kada se formira jedno telo koga nigde u pravu, ni u jednom pravnom dokumentu koji uređuje Bosnu i Hercegovinu ne postoji.